I 10.000 dobrodošli još jedan moj klip. Danas ćemo nešto da odigramo malo brzo. Head Sport i bit ćemo Partizan. Krećemo odmah, link će biti iz deskripcije od ove igrice koja je jako super. Da smo izabrali Real Madrid, tako neki slavan tim. Sada bi odmah ušli u grupu A, grupu C, ali mi nismo, nego prvo idemo znači za ovo evropsko. Pred evropsko takmičenje. Ko će ići, ko neće. 1-0 ovaj dečko vodi, The Mad Science. Opa. Brate, 1-1. Snimio sam ja već jedan klip o ovome koji neću da izbacim. Igrao sam 4 puta uzastopno ovu ligu i 4 puta su me izbacili, tako da, znači ono mislite da jedan mi će biti smor. Gledajte kako se primaju golovi, 2-2, dobro, sada bolje igram. Ne, Sainz. Dobar tim, dobro, sad će taj tim da go, zašto te pričam? Ali nema da ideš, a ja sad si dečko zajedno, sad ću vam tamo golčinu. Da, neće biti golčina možda. Opa, gdje si zajebo? O, fuck! 3-2. 3-2 prvo polovreme, ajmo da ga sad. Steaua protiv Maribor. Steaua vedi 6-1, ako sam dobio gledati Steaua, tako neće. Gledajte da je mene ovako čovjek kao igrao, ja bi odmah gasio kameru. Yes! Aha, jesam. Već biti engles nešto. Fuck. Je! 4-3. Ne. 5. Ne seri da je promašio. Ne, brate, kako da je promašio čovjek, ja sam ono znao. Sad mi je stalo, nešto imam. 5-3. Mogu samo da se zahvalim zato što me odbrao 5-4, a ne 104. Znači mogu da kušam neku dečku. Ali ništa se tu ne završava. A za špeš će pokušati još 2 sekunde, gubimo. No dalje. Ajmo sada ću se potruditi stvarno da pređem ovog prvog. Odmah protiv Celtica, igram protiv dobrog tima. Ali to ne znači da pobedi 2-0 vodimo, ništa se ne znam. Ja sam jednom dečka 7-4 vodio, on posle stigao ima 10-8. Idemo. Steaua. Ne vidim koji rezultat je odlika. Idemo, brate. 3-0, brate. No, brate. Kako se zeznali? Koliko mi sada fintam sa vladom? Ne, pomoći. 3-1. To je dobro rečeno. Ni 4-1. Sjajan početak. Nice početak. Ajde daj taj auto. Go više, već jedno. 5 komada, 5-1. Ajde da ostane 5-1, znači da ga ubijemo. Kao, ne znam šta. 5-1, ajde sad ćemo da čuvamo malo loptu. Ajde da ćemo nalijemo već. Ajde već, ovdje pobora. Op. Sad mi ne tužu, sad sam ja otišao. Sad sam mu dao loptu. Brate, kod fail. What the fuck is this? Sad ću da ti pomogam. 6-1. Izbacio sam se iz starta, brate. Opet. Kvaran broj. 6-2. Čak mi je lagao. Čovjek. 7-2. Šta će biti? 7-2. Ne rekao da će biti nešto tako, brate. Odru sam čovjeka. 8-2, brate. Ćao, sine, odrast. Pojme.
Tajkos, šta je? Znači ima dve liste ove. Koji go odmah Panikis, kako ja ću gledam Panatajks, 1-1. Grci se malo zajebali, brate, više niko neće doći kod njih na more, ako mi sad izbace iz lige, idemo, 2-1, nema kome, ja znam. Ludogorec, nema pojma, to je, ali zato par, brate, Riš Partizan, kao Partizan, to jeste Partizan. Oh my god, jeste, brate, jeste. Jeste. Ja ti pričam. Idemo. Brate, ovo je bila najveća bomba koju sam ispalio ikada. Kako se rekao granat. 4-2 prvo polovreme, bio sam bolji. Ali sada ću 3-10 brži i... brate, ovo me dečka razvali, ali ja se ne dam. Ne dam se. Brate, brate. Zašto pričam, brate? Brate, idemo sada, idemo. Gdje smo ti sine? Ako mi ja bolja sam na najba, izbacim. Krenuo, i 3-1, dobro, 5-5. Imamo 6, nakon nam je ostalo 15 sekundi, brate. Moramo da damo 6. komad mesa, 6. I ćemo godinu gol. Ćao, brate, izbacio sam te sada iz lige. Atletik Bilbao igramo. Dobar tim. Ovdje sam čak takmiči i Porto koji je super, Bayern nisko. Arsenal se takmiči, jaj, bože, Zenit, Maribor, da li je? Porto Maribor. To je dobro, Feyenoord, Napoli se takmiči isto. Biljanci, ko će ga osvoj ligu. Atletik Bilbao. Kako idem protiv Arsenala, bit će problema. Mislim, nema, svi su isti ako znate da jedete. Ama svi. To je samo bitno kako se raspoloženi. Evo ja, na primjer, mogu sada pobediti Real Madrid, a možda ću izgubiti od ovog tima. To sve zavisi kako i tako. Kako igrate, mislim. U jednoj utakmici će lepo igrati, drugu. Ja pobedim. Ja ne znam što pričam, nemojte mi slušati. Ovo je zadnja utakmica, 4-2, ajmo da pobedimo tu utakmicu, ajmo i da završavamo ovaj prokleti klip koji se borate, ovo će nam stigne u zadnje 6 sekunde, bi ušlo 100%, ja mi se ostavio 4-3, Srbija, Španija, što bi se reklo. Idemo. Prvi gol odmah iz stopa, znači prošlo, ja mislim 7, nema, 5 sekundi da prošlo, kako je 5 sekundi, sad je prošlo 10. Ajmo. Idemo, brat. 1-1, 2-1, u stvari, 2-1. Što znači, ja ne znam, što znači 5-5. Idemo. Ne mogu sad stići. 3-1 za njegovu igru, problema, odnosno 6-5. Ajmo da damo za ujednačenje, da idemo gol smo. Ajde, brate, daj taj prokleti gol, prokletniče. Sam si prokletnik. Idemo gol. Ne smem sada da primim gol, ne smem. To cel. Da sam ovako, hvala ti si mi.